Treba mi majster za alfe, pošto idem na more, pa mi je hitno. Molim? Ne, da pregleda, nego da ide sa mnom na more. Pošto ja sam malo gledala po tim alfa forumima i svi su me posavetovali da vlasnici alfe moraju voditi svog majstora na more. E sad, kako? Ne, pa sve o mom trošku, sve je plaćeno. Da, sve u svemu. Ja sam se sa svojim starim serviserom posvađala, pa mi se treba novi, a ja sam čula da je Hranislav baš dobar. Hranislav je na moru, Egipat. Kako vam mogu pomoći Iron Mike? Dragana, čekaj, ti si onaj reper. Otko znaš? Pa gledala sam onaj video gde se blamiraš, gde se ponašaš kao debilo. Mislim, ne, mi to jako smešno, stvarno super zezanje. A da, sprnjica malo.